Ne ide nesreća nikada sama. Potvrđuje se uvek tamo gde ne treba. Danica koja živi u ovoj kući izgubila je ćerku, muž je od tuge preminuo, a onda ju je nevreme uništilo i krov nad glavom. Tada je ono počelo, znaš, sve tamo ide voda, ja malo vratio, malo iz oluka, ali i od ozgor iz ovoga gaja. To više potoci. Ja branila jadna voda da reko se ne uvuče tu. Nisam mogla sve tamo sa štakom, znaš, sama sve ono. Kad hoćeš jest ono, sve jača, jača voda, samo jurnu, na taj čošak tamo i vidim ja da poče ono da poče kao od lipa, što kažu. Nije to cigla pečena, uzdo nema nekoga cementa, da je to bilo rizla neka. Samo i uveče povika bok. Stara kuća od ćerpiča, građena pre 60 godina, za ovu bolesnu ženu sada je potpuno neuslovna za život. Pa samo koristim gore ono gornje odelenje, od ova ne, ništa. Imam gore dvije sobe, podrum, ovdje u kukuvinu i kupatilo, to što je prezidano, ništa. Kad onda se okupam slučajno, evo vidjet ćete tu kada ja ovdje iza vrata, to je poletilo ja polako troja kolica vukla ovako među sebom izvadila zatle. Da zimu ne bi dočekala u kući koja svakog trenutka može da se sruši, komšije su se organizovale. Sa zideće je kupatilo i još jednu prostoriju koja bi bila soba i kuhinja. Sve što budemo mogli mi da odradimo, mi ćemo odraditi ovako i poslova, a svaka pomoć nam je dragocena. Ide zima, hladno vreme, materijal, bilo šta ko može, dobro nam je došlo. A sve ostalo, to možemo, mi ćemo da odradimo i da pomognemo normalno ženi. Ova žena brine se zimu da ne bude bez krova na glavu i tako. Nema ni prilaz, nema ništa. Zvali su Danicu da dođe u grad kod familije, ali joj je, kako kaže, teško da posle pola veka napusti svoje ognjište. Ne mukam, ko se mi je zezvao i unuk i unuk kad idem i tu. Teško, znaš kako, kako kaže ima soba, on baš je moja jedna čerka ležala, kaže imaš sobu kako iđeš naš presoblje, kupatilo i soba da tu, ja kada mislim da je ona tu, teško. Za Danicu ima nade, jer su tu prve komšije, ali i humani ljudi. Grad Užice pomogao je novčano, ali je neophodno još sredstava, kako bi objekat bio izgrađen pre zime.